Dobro jutro. Ovo iza mene je železnička stanica Pirot. Tu neki vagoni čekaju. Vidim i lokomotiva je spremna. Ja se nalazim na prostoru gde su već postavljeni kontejneri i gde se priprema onaj stacionarni deo gde će biti kancelarije. To ću vam sad pokazati. Nadzorni organ i sve ono što je potrebno. Ja sam došao danas, rekao 27. Danas je treći mesec kako su, da li da kažem, vladini mediji, Tanjug i ovaj naš lokalni portal objavili izjavu Gorana Vesića da će radovi na rekonstrukciji pruge Niš-Dimitrovgrad početi u avgustu mesecu. Koliko se ja razumem u kalendar, danas je 27. Evo, pogledajte. Ovo su kontejneri. Ova ograda nije bila kada sam bio pre 15-20 dana. Dakle, ovo je novo. Postavljena je ograda. Ovde će biti, koliko sam razumeo tu neke ljude, nadzorni organ. To kad kažem nadzorni organ, to je kao institucija, međutim tu će biti brojni ljudi. A ovo su kontejneri ili kancelarije za Tracy. Ovo je juče, prekjuče rađeno. Vidite, dovedena je voda. Tu su ovi podloge da se to izdvoji od zemlje. I ono što je još ovde interesantno, ova tri postolja betonska su za tri jarbola. Naša državna zastava, zastava Evropske unije i zastava najvjerojatnije Bugarske ili firme Trace koje radi. A ovo je naravno kontejner za čuvara ovde. Kada će ovi ljudi doći? To ću se raspitivati. Ono što sam čuo, da je trebalo ovde da bude, ja sam to najavio, sastanak ljudi, svih naših predstavnika iz ministarstva, Železnica Srbije, predstavnici Tracija, Bugarske, Evropske unije, to je trebalo bude pre 10-15 dana ovde, ali nije bilo. I čujem da je taj sastanak održan u Nišu, valjda juče. Dakle, koliko toliko smo uspeli da saznamo neke vruće aktuelne informacije. A ja ću vam još jednu vruću informaciju kazati za 15 minuta. Gde idem, eto, imam sreću. Evo ga, ide. Ide lokomotiva, ja sam mislio da je voz. Ide lokomotiva koja će valjda da vuče neku od ovih kompozicija, možda ovu, pošto ova kompozicija ima svoju lokomotivu. A pogledajte onog čoveka tamo. Otišao je, prošao je preko pruge. To je još jedna tema. Evo ga. Evo, to je to. Javljamo se za koji minut.